Pokojni Radivoje Nikolić i Neboj Šicić pokrenuli su pre dve decenije salon knjige i grafike u Pirotu. Tokom ovih 20 godina salon je prerastao u manifestaciju po kojoj se Pirot prepoznaje. Danas krećemo sa našim 20. salonom knjige i grafike. Prethodnih godina je bilo po 10-12 hiljada ljudi. Naravno da i ove godine očekujemo da interesovanje bude bar toliko, ako ne i veće. Piroćanci zaista vole knjigu i kupuju i znaju i šta traže i šta kupuju, tako da verujem da će i ove godine naći sve ono što im je potrebno, ono što žele da pročitaju, i verujem da će na svim ovim štandovima. Imamo 29 izlagača i izdavača, imamo neki nove, neki koji se vraćaju, imamo one koji su 20 godina ovdje, tako da verujem da će svi naći ono što traže. Jubilarni 20. salon knjige i grafike otvorit će večeras u 17.30 pisac Vule Žurić. Ove godine smo se odlučili da Vule Žurić otvori naš 20. salon knjige i grafike. On je dobitnik, pre par dana je dobio Vitalovu nagradu, bio je u užem izboru za Ninovu nagradu, pre par godina je napisao Republika Ćopić, također je bio uži izbor za Ninovu nagradu, tako da je jedan, kažem, mladi, perspektivan naš pisac. Hala Kej će za sve ljubitelje knjige u narednih nedelju dana biti otvoreno od 10 do 20 sati svakodnevno. Pripremljen je i bogat prateći program. Biće održane brojne promocije, a po tradiciji će biti podeljene i nagrade za najbolje izlagače na salonu, kao i za pobednike konkursa za najbolju kratku priču.